Četvorogodišnji Luka Miladinović, koji zbog slabosti mišića i zglobova ne može samostalno da jede niti da sedi, a teško i diše, bliže je ozdravljenju. Kompletan iznos za njegovo lečenje u Turskoj, odnosno 60.000 evra, obezbedila je Pink Media Grupa. Ja sam juče potpuno slučajno video prilogu u našem dnevniku u kome Jelena, majka četvorogodišnjeg Luke, traži pomoć preko fondacije, SMS-ovima već, kako se zove, Budi human, da pomogne svom detetu, četvorogodišnjem Luki, koji je bolestan i jako teško diše i kreće se, jer ima nekakvu bolest mišiće i zglobova koja se može lečiti samo transplantacijom matičnih ćelija, i oni su našli u Turskoj nekakvu bolnicu koja to radi vrlo uspešno i imali su dve do sada transplantacije, potrebne su još tri i bilo im je potrebno da skupe još oko 60.000 eura i da se to ne bi razvlačilo, pošto je veoma važno da to uradi se što pre, iz razloga što postoji velika šansa da dete bude potpuno normalno, tako da smo požurili da ceo iznos uplatimo koji je neophodan za tu vrstu lečenja. Ali ono što je mnogo važno, to je što sam ja Jelenu, majku, sinoć pogledao, onako lavovski se i tigrovski bori i drži Luku koji praktično jedva diše. I to je, majčinska ljubav je jedina koja se ne stiče i koja se ne zaslužuje. Ona je uvek prosto tu. A ja lično imam strahovit poriv, pogotovo kad je tako emotivan prilog, da vidim da li mogu. Evo, našla se mogućnost da pomognemo. I detinjstvo je zapravo roditelj svake ličnosti buduće. I to je jako važno ako možemo da spasemo neki život i ako možemo da pomognemo nekom detetu. Svaki put sam zbog toga jako srećen. Ali u prethodnih 6 meseci smo uradili nekoliko isto ovakvih projekata tajno. Mislim da smo spasili nekoliko života, ali sam opet odlučio da uradim ovog puta javno iz razloga što mi jutros nešto palo na pamet. CVPO, u kome se mi nalazimo, to je Centar za velike poreske obveznike, ima 400 velikih kompanija. Ako bi svakog dana samo jedna kompanija, svakog dana jedna kompanija spasla jedan život, govorim pre svega o deci koje moraju da se leče u inostranstvu, gde država nema dovoljno sredstava za sva lečenja u inostranstvu, tih 400 kompanija toliko ima dana u godini, 365 svakog dana po jedna kompanija, mi bi svakog dana spasili jedan život. Tako da, evo, samo da zamolim i sve ostale kompanije koje dobro stoje i koje su velike, a ima ih 400, mi smo zapravo i najveći punjači srpskog budžeta, bilo bi fenomenalno da se odazovu i da aktivnije učestvuju u ovakvim akcijama. Jelena, ajde, neka je sad srećom tamo u Turskoj i da ti se... Ja bih se zahvalila Željku, zahvalila bih se Pinku, znači oduševljena sam. Volila bih da pomognete i još i drugoj deci i druge kompanije ko može da pomogne. Hvala od srca. Hvala od srca. I što pre tamo. Kad Luka stane na svoje noge, doće da se zahvali lično. To bi nam bilo najveća sreća. Ja živim za taj dan. To bi nam bilo najveća sreća i... najveća radost da Luka potpuno ozdravi. Dve terapije matičnim ćelijama imale su učinka. Sreća je što bolest nije progresivna, pa se uz fizikalne tretmane svi nadamo Lukinom zagrljaju. Mara Dragović, televizija Pink.